napiš. Evo nas natrag. Imali smo malih tehničkih problema. Ali kao što vidite, sve se riješilo i ponovno upalilo i radi. Snima se ponovno. Uglavnom, evo, to je to. Eto ga, dragi naši, kao što vidite, nadam se da se vidim cijeli u ovom. Vidiš se. Kao što ste vidjeli, evo, ovo je... A ne znam, otopina za kratko i jasno. Evo iza mene se nalazi prava stvar, zida kako se to radi i to sve. Neće nam puno trebati otopine. Mislim da će nam jedan biti viška, bože moj, ne znam što ćemo s njom, ali dobro, budemo nešto skorigirali. I sad čekamo jedno pola, ne znam, pol minute ili šta, dok se to pola sata barem tako otapa, eto, molit ću kameru da ovo zoomira, da se vidi prava stvar. Ugo, sad ću malo s tebe spustiti. Evo, ja ću se maknuti. Vidi se, ne moraš... Ne, ja ću se maknuti, moram ići po nekakve evo špatle. Evo ga ovako, ja i to uslikam, tako da imamo i sliku toga. Evo, no, kao što vidite, ovo se sad pola sata mora odstajati, ili sad svježe nanešena ovoga, na ovu boju. A tu se već nešto i pokušavalo raditi. Već nešto. Pa ima i ovih, kak se zove, vidite i samim. Mislim da je to i malo od potresa nastradalo. Koje? Ovaj zid. Zašto misliš? Pa vidiš ovu crtu kak ide. A gle, bojemo vidjeli kad je otvoreno. Da, vidjet ću. Ja ti ne mogu niš ovak reći. Stvarno, mislim, ja bit... nije puno kuće, stvarno kao kuća nije puno nastradalo. Gle, ali ne mora biti, možda ti je... Možda ti je... Možda ti je samo... lak puko. Da, mislim ono, zašto ne mora sam počela... Biti. Može ti i zid puknut, može ti i boja puknut, to ne mora biti do zida. Ne. Tako. Sad idemo opet na to. Eto, dragi moji, vidite i sami kako to ide. Tamo ima špatla. Mi ćemo sad to probati mrvicu skinuti, da vidimo mi možemo šta napraviti s tim dijelom. Ha, možemo i ne možemo. Dobro, ovo ja nisam namazao, pa je to malo... Evo, ne znam jel kamera snima. Vidi ovaj dio. Evo, polako se skida, već počelo trusiti boja. Bar prvi sloj. A to tak izgleda ako neka naljepnica, ono, gleda ovo. Da, vidim. Ono, da baš u to ne ulazi, ono. Kada budemo to ribali? Ovo ti je, ovo ti se zove, draga moja teretana.
stavi si rukavicu na ovu ruku gdje si se odnijedio. Nije, sad je gore. Da sam se baš živahno naslonio na klupičku. A kamer moj zadatak je da prati na svoj mikrofon, na bateriju uređaja i na, to se zove u jednom riječju, tonac. Da, sve je u redu. Dobro. Izgleda će opet morat mazati. Hvala Bože moj, a dobro. Ne bježat van. A dobro, znaš šta, vrata su otvorena. Imao neke promaje. A danas je, kao što vidite, negdje kroz deku se vidi da je sunčano lijepo vrijeme. Tako da bi ne. A danas je i prvi dan proljeća. Ujutro rano bio. Jeste. A čini mi se da se danas ili sad ovaj vikend mijenja i sad. Ja isto mislim, da. Dobro, mi imamo svi koji imamo pametne telefone, ne moramo. Jer oni automatski neće. Ali i ne moraš, mislim da ti sam po datumu mijenja. I na ovom uređaju od T-Coma će ti se isto promijeniti. Kao i Teltek što sam mijenja sad. Dobro, on je već spojen u sustavu na internet. Da, znam. Znaš. Ne kažem, svi pametni telefoni danas i sve. Ali ti oni to u datumu nekako zavedu. Znam, jer po mom nekadašnjem fotoaparatu nisam uopće morao mijenjati satni datum, on je sam to zaradio. Da, to oni imaju tako da u kalendaru zavedeli. Da. E, ovaj ti je zid. Znam. Jako gadan. O, ide to. A sad me baš... Baš me zanima... Kaj je to ispod? A ima... Sad ćemo opet... Namazat, opet isti proces napravit. Makar je ovo puno lakši posao nego ono jučer. Ovaj fakat. Ovo je doživotni pakao. Dobro. I tako. Kak si ti danas? Ja, dobro. Pametno ti se spava? Ne, meni se ide na spava kad mi tlak padne. E, ja imam rješenje za... Zezati. Ja imam rješenje za to. Treba puno jake hrane jest. Pa dobro i tako, ali... Nema tableta na to. Pa treba i to, ali treba
Da, iza kamere niste to vidjeli, malo sam popravljao, zato jer danas bi trebala kuhinja možda pasti, jer ne mislim pasti, nego bi završena. I evo, što se mene tiče, u svoj dio se je mogla Gogica, zapravo moja supruga, useliti. I to je to, ne znam gdje moja... Moja Tonica otišla, Tonica Balonica. I to je to. Tako je u životu. Sada imamo gorku uspone, ramo staru. Eto, ljudetki, mi se vidimo za pola sata. Evo nas, dragi naši, natrag. Jeste, sad ćemo malo zorat jače. Eto, skidam. Da, evo da vidite malo iz daljnjega šta radim. Da, da. Znači to nam mogu spada u kogu stranu skidam i s ovo na tako. Znači s ova. Evo ga. Da. Tako. Eto ga. Tako. Da se ja lijepo mogu. Znaš kaj će ja tebi kupit? Kaj? Stolice na kotačiće. Aha, dobro. E, ova će biti, ovo skidanje će baš biti dobro, da viš kako će to ići. Dobro. Danas je mali Ivan opet vrtio. I osjetila sam ga, već dugo ga nisam ovoga, nikakve... Pokrete osjetila, ali jutro si je bio malo nemiran. Nije ga tata poljubio u bušu. Nije ga taj poljubio u bušu, zločesti taj od zločesti. Će je biti jako zločest. Evo, ide to. Super, to ide dole. Kaj bi danas mogli mi kuhati za jest? E? Doručkovali smo burek opet. Za ručak bi nešto trebali skuvat. Pa ne znam. Konkretno.
O Bože, počela sam mucati opet. Mogli bi probat napraviti pomfri na domaći način. E, njoke ćemo radit. Sad mi je pala na pamet šta bi mogli, njoke ćemo radit. Skuvat ćemo krompir. Samo nemamo maslaca ili nešto. Znaš da se obično dok se radi pire krompir stavi maslaca malo. Da bude mekano. Mlijeka imamo dovoljno. U, ima ga sad. Ali to moramo jako paziti na datum isteka roka. Da ne bi bilo... Ali najlakše s mlijekom ideš na kraj. Kupiš dva čokolina i dva dana i jade ti 4 litra mlijeka. Ja znam dok sam... Jeo mlijeko sa čokoladom, sa Kraš ekspresom. Kupi se dva kruha i ja u dva dana zrostim litru i pol, dvije. Nekad tri, ali... Ali ti imaš jako brzi metabolizam. Pa tebi to sve za časa gleda. Pa je, da, imam brzi, ali kažem ti. Ne, samo kažem, pa nisam loše mislila po tim. Pa ne, pa ni ja tebi kažem otvoreno. Ništa ja nisam rekao, ali... E sada, dragi moji, sad ćemo radit paralelno, tako da ćemo mi ovo namazat i da ćemo gletirat. Ili naroči gledajte kako vi gledat ćete to reći. Znam da će to izgledat ono vama teško. I to sve, ali meni to ne izgleda baš teško. Jedan zid moram i ja će malo stisnut. Jer je dosta upilo ovog sranja. Ja se ispričavam, ali je. Sranje, pošto smrdi. A govno smrdi. Sad da ono. Eto. Julele. I da dimo. Aha, moram tu još popraviti. Dobro, ajde. Želim to očistiti. Dobro. Sad ćemo nanest ovo. A ja se tako osjećam kao da nemam snage, ono, doslovce. Kao da snage nemam u tijelu, ono. Kao da bi mi trebalo napuniti sa električnom energijom. Pa ne, ja ti kažem iskreno. Pa nisam ništa loše mislila što sam se nasmijala. Ali dobro ti je ono, uključiš se u bateriju i upunjač. Jeste. Ali u ovom slučaju ti nisi električka, električni uređaj, pa onda ovoga da pojedeš nešto konkretno. Daj si zamisli kad bi se na nečiju električnu mrežu priključio. Još daj molim te. E, doslovce bi mu spušio matičnu ploču. Da, da. Da. Ups. A dobro, imam ja šta gletirat. Je. Malo slikam. Jeste? Joj, Isuse, šta me... Zaboravila sam si jastuk sad ispod... Neću reći na glas što. Eto ja ću reći, pod guzu. Pod rit. Pod guzu si si zapravila, joj, Gordana. To ovoga, ovo se malo šalimo, ali stvarno, ja kak sam imala nesreću, ja ne mogu na stolici normalno sjediti bez malog povišenja.
A čujte, nekad se moramo i malo našaliti na svoj račun. A moramo. Da vidimo kaj ima novog. Od... Šta, kaj ima novog? Ne, krivo. Di to je, kaj ima novog? Bilo ništa. No. Opet su dva, jedan ili dva došla, 308 imamo. Pregledam. I koliko dva komentara. Eto, ljudi moji, ovako se... Ljudi moji, ovako se gleta, ali ovaj gletar je dosta nekako voden. Pa ono... Jedan ga je možda trebalo otvoriti. Se malo podignut. Znači male. Kaj ljube, jel ima kaj na tom našem poslu? Dobili smo komentar od jednog pratitelja, odnosno pratiteljice. Da, zašto nikad ne komentiramo... Samo da to točno pročitam da se ne zabunim. Nikad ne komentirate i ne odgovarate na komentare. A zašto bi? Pa odgovorimo tako da smo ovoga... Tako da kažemo općenito, ne za nekog da se uhvatimo, nego jer često puta ne smijemo neke stvari. Ne, mogu, ali znaš kaj je problem? Što bi onda na svaki komentar morao odgovarati. I to ti zauzima vremena. Na kraju godine, ako se vidi da je sve ok, možemo odgovarati, ali ono... Mislim, mogu odgovoriti, ali... Na komentare odgovaramo usput, ono, kako bi rekli, usputno, ako je kratki komentar na nešto, ili da upozorimo na, ono, kako bi rekla, šta bi ljudi... na nepristojnosti male, od nekih, da upozorimo kako sama zajednica YouTube-a nam i nama govori. Ne, pa možemo mi odgovarati, ali mislim, ne da... Da, ali kažem, evo ja sad kažem šta kažem. Šta sam sad rekla, mislim. Znam, sve to meni je okej, ali kažem. Znači, imam probat ovo. I to je to. S čim bi ovo mogu zatvoriti? Ne znam. Ne, problem. Daj mi pogledaj, ali imam kupovni kutni. Opa. Pa mislim da imam, da nije u sobi više. Kutni, kutni, ima. Daj mi ga donesi, molim te. Evo ti kutni. Izvoli. Baš ga. Neću da ne pukne. Izvoli. Tako. Eto. Ne znam, zašto ne bi ovo, zašto ne bi ono, zašto bi ovako, zašto bi onako. Stvarno ono.
Pa govorit ću. Trebao sam ja odgovorit kad ste se prepucavali ono. Baš im se javit namjerno. Samo zašto? Oni, niko ne razmišlja da recimo dok oni komentiraju da mi recimo radimo. Da. Kad se prefarba, ali će biti lijepo. Ali će biti lijepo. Mhm. Dobro. E sad ćemo vidjeti šta će biti tu. Koja će tu pjesma i parodija biti? To vidiš kako to. To u stranu skinuti, pa ćemo vidjeti šta će biti. Pa ćemo probati ovo sve lijepo zatvoriti. Majko svete što ovo smrdi. Bože presveti. Kaj sam ja postao katolik? Alo, kamerman. Gledam, šta radiš? Gledaš ti u moju stražnicu, jel? Ne, gledam šta radiš. Pa ja znam da ti se sviđa. Kad smo već kod te stražnice, meni se tvoja sviđa. Vjetra kaže, čuj dragi, ovo je ludilo Bona. Je da prava mi sredine gađat, da vidim kaj će biti.
Aj, dobro. Šta si ti mislila? Kaj najgore, ovaj smrad se gadno širi. Osjećam se kao u Titaniku. Opet idemo na kontrolu, pa ćete opet vidjeti taj video, znači danas je 21. toliko veseliš. 22. Ne, pa kažem samo redovita, najavljujem video. Je? Dobro, doduše ovaj video će kad izaći. Ali sam zato rekla i naglasila datume, tak da znaju. 22.3. I... Oho! Štucam! Štucam i dobro mucam. Hoćeš da nešto pustim? Šta? Pa kakvu glazbu, da ne budem onak... Mislim, snima se, zato pitam. A gle, nemoj. Dobro. Bojim se da ne uprckamo video. A ipak ga radimo za kanal. Dobro. Evo, čošak pada još malo. Bože moj, ko bi rekao da bi ja po stare dane nekome uređivo kuću? Jel ti to možeš bre da vjeruješ? Eh pa. Ha? Šta si ti mislila, ko će tebi to uređivo?
Dobro, mogu ovo zatvarati pomalo. Da. Kaj? Ništa. Kaj je bilo da čujem? Ja sam djevojka sa cela, noga mi je bosa, rumeno mi lice. Sad kad otvorim, kamerman, alo. Tu sam, pratim joj sve. Koliko špatle imam? opet čistiš ili... Koliko špatle imam? Dvije. Šta jedna radi? Joj, da ne. A šta druga radi? Bio si i opet brusio. Ma da. E, super. Sad ćemo ovaj kut zatvoriti. Ćemo mi ovaj kut lijepo zatvoriti. Dobro. Možda bi ovo nešto bolje. Ne.
Dobro. Kako se da ga... Najmanje. Kaj? Kaj te muči? Kaj opet curi ovaj... gleter? A malo da, ali nije toliko... Strašno ko na početku. Tako. Da, da. Evo sad ćemo još i dolnu stranu zatvoriti. Evo, kao što vidite, ide se lijepo i glatko za sada. Nema nepredvidljivih nekih... A nema, da. Ovaj bi zid danas mogao biti gotov. Pa i ja se znaš šta je. On se onda mora sušiti jako dugo. I ne smije se stol vraćati na... Da. Ne smije se stol vraćati nazad jer... I sad nek mi kaže neko da osoba sa invaliditetom ne mre nešto praviti. Može. E sad mi bi trebala, sad bi mi trebala, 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 šta bi mi trebala. Odi mi ova špakla u gleteru, ja u meni. Eto ga. Uhu. Eto ga. Znaš kako je ovo dobro kad te kućina odradi svoj dio posla? Moraš puno snage trošiti. Da. Ne moraš. Ja. A, dobro.
Daj stisni malo pogled, vidimo ovo kad. Evo nas natrag. Tako, malo sam bio kod Tonca. Da vidimo kako bude snimka izašla. Stolo, imaš vjetrove. Joj, daj, molim te. Pa nisam znao da i to može imat vjetrove. To ljudiki, pomalo se bližimo ka sredini. Tako je. Malo ću vam leđa trenutno okrenuti, jer ćemo probat ovaj rub zdrmat. To je to. Joj, kogod da je radio sa tom. Sa tom, kak se zove, uljanom bojom, da mu se ruka osuši. A eto. Ja ne znam kak su ljudi mogli. Šta? Šta? Probam. Možda bi to sad si i dalo. To ovako, čekaj. Sad će mi to ovako riješiti. Samo. Dok se ja igram, nek se ovo. Ovako ćemo mi to prodati. Sad ćemo uzeti ovo. Tu očistiti. I dok ja ovo zatvaram, nek se ovo tafta. I onda ćemo mi to probati ovako. Nadam se da sam te nekih stvari poštedio, da ne moraš vući ili se mučit, ako nisam, reci da ispravim.
Pa jesi, puno si mi toga poštedio. A dobro, s obzirom sad na trudnoću i na to, morala bi samu sebe paziti na tjera da neke stvari malo, kak bi rekla, zaustavim, kak bi se rekla. Da. I sad ćemo ovo lijepo oglancat, da to lijepo skleda. Dobro, možemo to i ovako. A dok se to posuši, tako, nadam se da će ti ovo sad biti tak lijepa kuhinja da ti... Oči, oči. Ćemo probati ovo zatvoriti. Da se vidi, da se vidi što manje ove nelijepe rupe, kak bi se to već reklo, pa ćemo vidjeti što dalje i kako dalje. Eto. Vidiš ova rupa mene malo zafrkava. Da te probam našopat. Malo će mi smetat ovaj stol, ali sad ne znam kako se njega riješiti. Kaj je tu neki kamen, šta je tu? Kaj? Malo će mi smetati
Da. Aha, prelaziš na drugi dio. Ja bi ja njega mogu zaštajmat. Ovdje, čekaj da vidim. Ja nam sluho. Opet da možemo komunicirat sa kuhinjom. Ne smijem ga skroz u drugu gurnut. Barem centimetar dva. Ovako. Ovako ćemo ga probat. Sam sad tu rupu. Ups. Da, malo smo se preračunali. Ali dobro, budemo reći. Kad zatvorim rupu, kad dođem do tu, onda će moći stolići do kraja. Još sad ne, jer ja ne mogu dohvatiti stolići moći. Ja nemam mi reći da sam sad... A dobro, nisi. Evo sad ćete malo gledati u stolu. Pa ne moraš, ti možeš ga, aha, joj da. Nije to dobro. Zapauziraj malo. Pa da dođem. Čekaj, ja ću malo to sim povuć na prolaz. Da, da sam mogu. Jedino ako hoćeš, kažem ti da će tu kriva. Jedino ako hoćeš dignut kameru. Onda možeš, ali moraš stajat. Kaj ti je teško? Ne, evo ga, nariktala sam. Ali neće svijet što ja delam. Lače. Pa vidiš li sad ti ravno? Mislim sad si se podignuo, vidi se, odnosno čuje se da grebeš. Mislim da skidaš boju. A uglavnom su vidjeli onaj glavni dio kad si
prvi put skidao, vidli su ovoga šta se radilo. A kaj, hoćeš onda zaustaviti pa da onda tu di budeš mogla pa da onda snimaš? Pa ne, pa može ovak biti, zašto mislim, nije strašno, jer su vidjeli u glavnini postupak koji radiš, se vidi. Da, eto, Ljudeki, malo ćemo sad, ja sam... Malo se sakrio iza stola, uglavnom ste vidjeli postupak kako se radi, stalno se jedno te isto ponavlja, tako da, da i nemate praktički vidjeti ništa posebno. Eto, povlačimo novo. Gleter pomalo, da. Tako da bi... Ja ću malo ovo tu maknuti ovako tu, da se već polako može vidjeti kako da dalje ideš prema da. Natraške. Znaš kaj, ja ću ovo malo močit pa ćemo si kavice pripremiti. Dobro. To tako napraviti, pa će to ići. Ništa, onda sad moćimo, pa ću ja sad prekinuti snimanje, malo pauzirati. Znači, zatvaramo video, dragi ljudi, vidimo se nakon pola sata. Vidimo se nakon pola sata, samo pa... Evo, danas nakon 2 dana, imali smo malih... Neku, ja sam zaboravila... Ljube, a ti se tak dereš da se tebe čuje do Karlovca. Da, eto, pauza je gotova i ovaj zid skoro pada. Sad ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Oho. Kaj mi to hladi, aha. Šta je sad? Možda ovaj dio ne vidite koji radim, a se čuje za to. Ha, mogu i klati svinju. Mogu i svinju klati. Misliš? Ma sve se može kad se hoće. Ali da moraš imat... Snagicu, moraš. Kaj je ovo? Evo ga. Aha, papir. Pa reko šta je sad? Dobro. Mhm.
Koliko ima tog, pa to je nevjerojatno. Ovo, ide da žbuke. Dobro. Onda ćemo mi to... Kaj? Kaj se ti smiješ pak? Zakaj? Daj to podijeli sa mnom, da se i ja malo nasmijem. Kaj to uvati? Glas, kaj ne treba. Glas. Glad. A glad. Ha. Pa bolje da te uvati nego da ne. Da vidimo ovo. E, znaš kaj, dok ja ovo premazujem, nek se ovo, sam, aha, tu mi kanta. Je, je. Dok ja ovo premazujem, a kaj sa ovim frižiderima? Jedan je od ove dole, a jedan je naš. Šta, ćeš je to odnijet pred ulaz da si stavio u donji stan ili šta? Ovaj dio ljudeki ne vidite. Jer ja sad opet se povlačim tu. Je, je. Prijatelju nije lako kad se nekog voli tako. I gospođo kamerman, kako vam je snima, da čujemo malo, pišite taj doživljaj. Ja nisam ovo dole namazao. O Bože. Opra, kao jesam. Imate i dalje samo. Ja malo pomičem da mogu da ću paziti.
ćemo mi ovo danas, što se tiče gletanja i farbanja? Pa mislim da mi još ovo gore trebamo. I ovaj zid tu. Završit za sa gletanjem danas. A onda, kako se ono veli, do večeri. A onda ćemo vidjet kako će i šta će biti dalje. Onda ćemo ručak, samo da se završi ovaj donji zid. Onda ćemo ručak početi raditi malo. A za ručak ćemo raditi, kupili smo 5 kg krompira. Pa ćemo od njoke raditi za ručak. A mogla bi nešto danas najjednostavnije. Znaš, ali ovo ti je, ti si odmorna, ali ja sam ti krepan. Ovo, ja sam već ono... Mislim, možemo raditi, ali tako da odmah znaš da sam ti ja, što se tiče posla, krepan. Stvarno, tu ima posla. Ovo nije zajebancija. Stvarno, kaj je. A još mi vide i očekuju za slaganje. Ne vidiš, zato nam trebaju puno članova. Ti kad nekaj radiš, sad si doživjela pravu stvar. E, sada imaš nekog čovjeka koji bi rekao dobar dan, ja sam taj i taj, slažem video za vas. I na kraju još sveg toga moramo to raditi. Znaš. Sad vidiš koji je to posao. Na cijelo kupan dan još moram. A sad kad ti neko kaže na komentarima, pa ne moraš ti ako nećeš. E onda... Pa dobro. Pa dobro, možeš meso, možeš bilo kaj, možeš ako možeš. Jedno meso ću raditi ove kao pljeskavice. Dobro, možeš. Tak, to onda moramo. A njoke možemo preko vikenda raditi, jer ne radimo fiziku, fizičke. Joj, taj pas, majko, sveta, i psu. Ako je dobro, ok, ako ne, bar. Pečenja krompira je ostalo dobro. Ako nije izgoreno. Nije izgoreno, to od mjeseca. Ti moraš paziti jako dobro, ti si ljubica trudno. Znaš. Sad malo, dok se pokoči, onda ću ja to raditi dalje.
Pa, ne znam. A tu, cijelo tražim ovo, mi vidim ako pred nosom mi cijelo vidim stoji. Da, da. Da, da. A šta se tražilo? Što, ljube? E, sad kako? Da, ovo fakat sklizamo. To je fakat sklizamo. Ništa ne mora da će od tebe. Opet. Ne mreš. Ili ovo sad smola nahlapljena, pa ne mreš. Sada što ćeš napraviti sljedeće, evo ovo, to ide proć. Riješeno je po kratkom postupku. Da. Koji je tvoj frižider da čujem? Ovo je dobio skroz. Tvoj. Onda ovo tamo odnesi na stubište u hodnik, ovaj onda ostaje tu. Ovo ti ide u smeće. No. Isto ovako. Šuknuti po kratnom postupku. Ovo ne idem metnju sobu. Evo ti ovo. Sad ćemo malo vidjeti što se dalje.
malo da ovo izvučem, stoji. Da imaš čim, da imamo čim manje za poslije. Ajde. Evo ga. Pazi, makac. Dobro, ovo će se poslije. Dobro, ovo će. Sa vodom. Joj, čaja. Metem u smeću. Dobro. Sad može vrati tu. A ja imam malo smeću. Na tu vrati. Pa... Evo šta je to? Evo ovo kaj čujete, to je boiler, moj radi, ko radi ne boji se gladi, dobro, i radimo. Kaj ljube radiš? Kaj si radila? Aha. Ona skužba kaj s njom skuplja ovu. Prašinu. Ona se mora s vremenom lijepo. Dobro. Kaj si sad napravila?
Ti ćeš kaj radit neki ručak, si rekla bila. Da, budem. Evo, dragi moji meni natrag, niste me čuli sad jedno vrijeme, gdje sam prala sa metlo. Pitate se zašto sam prala metlo, a metla, zato što je to posebna metla koja ima dva dijela. Jedan je sa ovim tlačicama, a drugi je dodatni dio sa jednom spužbom. Koja se svako toliko mora, ona je antialergena. I ona se svako toliko mora prati, dok skuplja prašinu, onda ne praši me to previše. To sam išla sa dredu, pa sam išla ovom ustaviti vani da se malo prosprši na koncu. I dobro, i sad tu. Malo smo još malo došli do određenog dijela. Nije. Do kraja, zapravo do kraja prozora. Je, bome. Tako da ja sam ostala od toga. Malo pregledat. Ja ću skinuti ovu boju u preostalu, pregledati i to je to. Jer ne znam kako ćemo se drugačije snaći sa cijelima ili sa bojlerom. A, doću do tu. Doću do tu negdje. A vidite već sad o čemu pričam. Da se malo pomakne. Doću do tu. Neće se penjati. I ovo će se zati malo tu povući. Ali običnim kistom. Ali ova će ti biti jebena. Ovo je dobro dio. Evo vidjet ću o čemu pitam. To će ti biti. Eto ljudi, šta reći? Da. I milo moje.
ali da je ovo teško zaraditi je. Najlakše je nanest boju, a onda poslije se ti drmajsti. Da. Na dalina mutija ja. Vada. Čim mogu si malo dopustiti? Podgrivate kameru. Kamera radi, ne mi ćete podgrivati kameru. A mora malo, čim. Uvijek možeš reći da sam pomako posudicu. Pa nije baš... Poduđenje... Posudite baš to. E, najbolji dio dolazi. Oho. Ništa, dobro. Oho. Šta smo to čuli? Leteći čaj. Leteći mlaj, ha? Dobro. Eto, dragi naši, mi dolazimo do onog dijela da i vi vidite do kuda. Priče ti samo, kamera te snima. Je, je. Priče i ti. Dakle, bi ja samo pričao. Bavim se s mesom, moram vidjeti šta ću napraviti, koliko imam mjesečno ću smisliti za ručak. Joj, da. Ručak. Jupi, ručak. E da. To sad izričito radi mene kuvaš, ili bi općenito sad počela kuvat? Pa općenito, trebamo jesti nešto po ruku. Ali dobro, da nema mene. Pa općenito bi sad počela, ili je već vrijeme. Malo je vrijeme. Znam da si bila rekla, dok su mačke i dok je tvoja susjeda ispod tebe, da ne buš kuvala, pa da je ne znam kaj. Tako. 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 Što se nije ova misli? Evo, je li ovaj pukao? Ne, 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 ne padat, molim te, ne padat, ne, ne.
Nemoj padat, molim te. E, vidiš, kad ljudi vide uređen zid, mislim da će im biti muka. Biće i muka. Kako osoba s invaliditetom to može da napravi? Da misli da piše sve novine o meni. I da dođe recimo, da recimo bez veze lupan, ono, kako osoba sa invaliditetom može imati samostalan i dobar i skladan život? Znaš, kad ti nešto u životu želiš, onda to i napraviš. A kad ne želiš, to je velik problem. Imamo mnogo problema. Yes. Lutamo svijetom bez Kindos. Je, Bog me. To je duo Pegla nekad bila. Je, je. Mislim da je Tomislav Ivčić i ko Mladen Zatović, mislim. Bili duo Pegla. E, sad ja ti to mislim. Duo Pegla. Pegla duo. Duo Stegla. Duo Stegla. Stegla. Duo. Ma je, stara auto kupite. Ja, prijatelj, ti rec meni, kak to tebi stane na male onaj kamiončić. To mi nikak nije. Nikak mi to bona nije jasno. Ali prdne mi se strasno. Kaj je? Imam jedan veliki problem. Moram isključivati ove uređaje. Kako ćeš kasnije bojer uključiti? Aha, strpit ćeš se barem 2-3 sata gledamo. Malo ćeš se, ljubav, morat strpit da ti ovo riješim.
Nadam se da se ne budeš da se ne budeš ljutila. Ne budem ja, bude bolje. Ako bude duže isključen. A gle riba, mora... Ako ne budemo znati pokrenuti, šta ćemo onda? Riba, kak da ti to zatvorim? Znam. Ja moram ući sa tekućinom. A nek se to povuče negdje. Znaš. Ja moram ovo riješiti, gledaj što ti ovo liči. Ovo je gore od mrtvačnice. Sad dva se može malo da strpite. Ti nas jeba zid, znaš kako. Tu ak se kaj da spasit, divote će bit. Koristi hladno, molim te. Eto, dragi moji, približavamo se, ne mogu da vjerujem da mi smo ovo zatvorili. Ovo mrlja, ja ću ovo lijepo zatvoriti. Je.
kak se ove od vilede ove krpice, dobro, pa to briše sve. Eto, rubrik smo zatvorili, sad ćemo ići ovo tu oko. Eto, dragi moji, sad vidite kako je radit pod nazivom Radi sam. Dobro. Vidjeti što će biti tu. Ajoj mene, to bolje da ne diram nekako, a moram skinut. Kaj je gobi? Niš. E, a ovo pada na oči, gledaj. Ovo pogledaš, samo se o sebi pada u nesvijest. Tu je stekla voda. Bisernica. Tu ti je curio boler, moj prijatelj. Zato tako lako ostala. Pa je voda natopila zid. I a kaj ste to imali, onaj običan boljer? Vajlan tista, ali onaj na žižak. Tamo je bila stara ona njegova posuda i to je procurilo. To se je održavalo, koliko se moglo održavati. I to je napravilo kršilo. Mislim, sve ima svoj, ovaj, kako se reklo, sve ima svoj vijek trajanja. Taj sam bolj je bio preko 30 godina star. Ne mislim da je taj bolj, taj koji je prije bio, bio oko 35 godina, 40 star. Od kada je uveden plin, da se taj bolj nije menio. Da, nekad radilo sve... Ma nema to riba veze, ali... Održavao se, ja se menio nije.
Znam, da. To je sve tak bilo kak je. Ne znam, jednostavno, sad kad gledaš, gledaj ovu razliku, gledaj ovu. Da. To ti kažem, to je procurilo i to je curilo dosta dugo. I zato je tak sad. Sjedi se. Odnosno, da se, kako bi rekla, lakše nego što se dalo ovo. Do sad. Da. A bomo mi to sad sveđu. Čak i ne treba te kućina, tu ti samo špatla ulazi i ono, samo tako. Što bi reklo sve. Ma sad ćemo mi to zatjerat, vidjeti. Ne, samo kažem koliko je lakše. Da, budemo ovaj. Sve to malo poribali, malo uredili. I Bože moj. Ja sam u kraju. Gotovo, da. Sad ćemo mi to, draga, uredi da vidi kak će to biti sve super. Bumo mi to zatvorili. Da vidiš. No, hoćeš mi pogoditi još u glavu? Da, da. To vidiš kak to. Samo ovaj dio jako puno letera jede. Je, je, Bog mi da. Ja se čudim kako to od tvojih niko ti nije, pa ti si žensko pa da ti to neko nije došao, ono, pa ajde, daj da to riješimo, da to bude tip to, pa ne.
ovaj tvoj pametni brisani prostor, on samo zna jedino vrijeđat, niš drugo. A to ti zvoniš, rekao, ko ti sad pak zvoni? Da, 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 da. Ili, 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 ili. Se čuje snijeg, okićeni park. Da, da. A je sparno, sunce mi cika. Kaj sad ti radiš, beba? E, Ljube, kad bi ja to vidio, kaj ti radiš? Ti si iza. Ja sam ti tu iza, da. Popravljam ti frižider. Eto, dragi moji, šta drugo reći?
Ja sam ti iza i ja ne vidim kaj ti radiš. Ja sam ovo miješila. Ovo ću tu ostaviti ovako. A ovo tu ovako. Još kako smo mi sebi organizirali godinu, kako smo ona rekli da ćemo uređivati u proljeće, tako i to je i krenulo. Dobro da grijemo.
E, ali... Ja moram... Aha, tu mi je... Ovako ćemo... Ajde! Gugili. Kaj je bilo? Na mišu. Ovo će mi ipak trebati. Za vađenje. Ovo bi tu mogla upotrijebiti za što? Za ništa. Ovo je tu pleh ću upotrijebiti. Ovo ću staviti tu. Ovako. Ups, krivo. Jebote. Jarac. Kuća velikog brata, javlja se. Kaj se s tobom događa? Kuća velikog brata, javlja se. U ovoj kući prostačenja nema. Kaj nemaš? Kuća velikog brata, priča. Nema psovanja. Da vidim šta bi ja tu mogla. Viš kako to lijepo izgleda sve. Milina. Hvala dragom Bogu, dižim se gore, pa kičma će mi sradat. Dva. Da, da. Mogu bi već i vodu promijeniti, ovo je sve već u banani shit. Sad je 29. Thank you.
Kaj je bilo? Ništa. Pogodila me šipka. Jel je? I tebe, a? Znači, ne bi mogla držati tu ormaru ovom. Vidite, mi je čiji prašno i sve. Tako? Ovo ću sad otvoriti. Eto nas, dragi naši, od... S vama se i dalje družimo. I... Bila je kratka pauza. I dalje zatvaramo i dižemo stvari. Izmijenili smo vodicu. Tako. Evo ga. Mislim da je ovo ovako dosta. A mislim da je neki kolego ovdje dobro. Kaj je bilo? Hm, ljube. Eto. Supruga kuva ručak, ja radim zidarske radove i mi smo složena familija. Kaj ti brojiš? 6. Jel' li? Koliko okruglice ide unutra, toliko ovoga? Ono, 1, 5. A dobro, kad je to tako, onda je to tako. E, pa ne znam do kada će se ja drmat u taj boljer. Da. I krompir. E, konačno nešto gospodski.
Zašto on meni? Njega nikako ne. Kaj? Je, je. Mogla si si mikrofon zeti tamo, pa da se da čuju ljudi. Dobro. Kaj, ljubica, kaj tebe muči? Ništa. Ako te neke muči, reci, bumo popravljali. Jel da? Mhm. Ajde. Zašto ti moraš kopati, iskopati onaj crni dio koji je ružan. A čuj. A dobro, bar imam na nožu onom na guliti onaj dio šta je... S kojom to? A, s ovim mojim, da. Ne, ovaj, ova gulica je dobra. Skupa je, ali je zakon. Biće ovo je malo iščupkeren, ali kakaj mogu kad je... Ma nemoj se s tim uopće gnjaviti. Ne, nek sam, znaš kaj sam htjela napraviti? Htjela sam napraviti pomfri na domaći način, ali neću uspjeti. Ma nećeš, ne. To ti je umjetan pomfri, to nema šanse. To nema šanse, ljubav, ja ću napraviti. Da.
Čim bi to mogu? Ono će nam nije jasno. Hu. Šta sad da delam? Dobro, ja to mogu ovak dizati. Napravo mi to ovak, čekaj. Tako. Da. Tak ti kažeš. Tako ti meni kažeš. Da ima i bubenih krumpira. Čvrsne. Onda ću. Onda tu ćemo to sve čvrsnuti. Pa ćemo onda idemo dalje. Da. Da. Ne samo površinski dio zahvatit, nego veći. Da, moraš, da. Se krije pod da. Korak papira, može biti
Može biti svašta, ne? Svašta to može biti. Svašta to može. Znaš šta tu, Ljube, može biti sa tom koricom krompira? To ti je... To je to, ne? To je... Šta? Da, da, da. Šta bi tu, s čim bi to mogo doći na ravnicu majke? Tu kada? Ovo su neki sitni krompiri. Pola ga očistiš, pola baciš i niš ne dobiš. Jer moraš, jer se ukazuju nekad i na nekim i ono zeleno što moraš skinuti jer... Je, istina, istina, da. Onda opet niš ne dobiš od krompira. Da. Kaj je bilo? A ništa. Skliznao mi krompir i pošpricao. Ili ne treba. Tako. Koga obično radim, to će biti malo deblji. Što ćemo raditi, će deblji i gotovo. A sad... Da. Tako.
će biti malo netipični put. Znaš kaj, baš dobro da imaš sutra na kontrolu. Kad ćeš mi se smijat kad ti velim? Šta? Baš dobro da ideš sutra na kontrolu. Dobro, da, reci za... Znaš to, zato jer će se ova podloga dobro posušit. Cijelu dan i cijelu noć. Malo ovoga, ovaj, konfri okusa od okruglica, jer se peče u ulju gdje su ovoga bile okruglice. Dobro, Ljube, dobro. I dekijacu. Nisi za tijel? Nisi. Da. Laj. E, ne znam gdje je ona ostala. Ne znam, Ljubo. Jedna okruglica mi se sakrila u posudu. Pa kako se to tebi može? Nije htjela van. Kako se to tebi može desiti? E pa. Dobro. E sad bi trebao oprati ovaj, jer ovaj je jako dobar. Pogotovo u novim dijelovima. Dobro, to meni išlo. Svaka čast.
Kaj je bilo? Niš, niš. Kaj ti pričaš? Niš, čim? Blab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 l
ćeš malo krompira uzeti? Pa uzmem koliko ti treba. Nismo kupili krompir zato da ga gledamo. Kupili krumpir. Zato da ga jedemo. Yes. Eto vam. Još jedan. Da. Šta je džukilo? Pička. E, taj pas je zbilja čuvan. Ne gledaj biti. Ja se približavam kao ono što bi se reklo kraju. Sada treba pustiti sve da to lijepo. Ne znam s čim bi ovo dio. S čim bi ovaj dio uspio. Nemam niš tak tanko. Yeah.
do dosta krompira. No. Ajde, k jarcu. Moja supruga ima nadimak Kiara. E, a zašto mi je nastala tu rupetina? Thank you.
Kaj radiš ti? Kaj se prebrojavaš tam? Ha? Kaj si, ljube, prebrojavaš? Kaj je bilo? Dragi naši, mi smo za ovaj video gotovi, nadamo se da ćemo se vidjeti poslije ručka, a do tada vi lijepo uživajte. Vidimo se i čujemo zapravo, ne vidimo, jer sam ja iza kamere. Tako je.